Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz aritmetičkog niza. Date su nam dve jednakosti koje su vezane za članove aritmetičkog niza. Potrebno je da nađemo zbir ovih članova od 22. do 30. člana aritmetičkog niza. S obzirom da imamo ove dve jednačine, formirat ćemo neki sistem jednačina pa ćemo rešiti. Dakle, imamo prvu jednačinu 2a2 minus a4 plus a5d je jednako 19 i imamo drugu jednačinu a6 plus a7 da je jednako 43. Sad imamo ovde dva puta kako možemo a2 da napišemo. a2 možemo napišemo kao a1 plus d minus a4 može da se napiše kao a1 plus 3d plus a5 može da se napiše, dakle, kao taj početni član a1 plus 4d da je jednako 19, a6 možemo da napišemo kao a1 plus 5d plus a7 možemo napišemo kao a1 plus 6d da je jednako 43. Ajmo sad ovo da izmnožimo sa dvojkom, 2 puta a1 je 2a1, 2 puta d je 2d, ovde se oslobađamo od zagrade, menjaju se znaci, dakle bit će minus a1 minus 3d, ovde se samo oslobađamo od zagrade, dakle plus a1 plus 4d da je jednako 19, a ovde ovo sređujemo, imamo a1 i a1, to je 2a1, imamo 5d i 6d, to je plus 11d, treba da bude jednako 43. Ajmo sad ovo malo da sredimo, ovde imamo minus a1 i plus a1, dakle ostaće nam 2a1, imamo 2d i 4d, to je 6d, i minus 3d, to je plus 3d, to treba da bude jednako 19 i druga jednačina je 2a1 plus 11d da je jednako 43. Sad možemo da promenimo jednu jednačinu da prepišemo, a drugu je recimo da promenimo znak, recimo ajde možemo ovu da pomnožimo sa minus 1, imat ćemo minus 2a1 minus 3d jednako minus 19, a dole ćemo ovu prepisati 2a1 plus 11d da je jednako 43. I te dve jednačine saberemo, dakle, kada ih budemo sabrali, 2a1 minus 2a1 se poništava, 11d minus 3d, to je 8d, to treba da bude jednako 43 minus 19, to je 24, podelimo jednačinu sa 8, d će biti jednako 24 podeljeno sa 8, odnosno d će biti jednako 3. Sad kad smo dobili da je d jednako 3, nađemo koliko je a, izaberemo neku od jednačina, sve jedno, ajde recimo možemo u ovu jednačinu da vratimo, prepisat ću tu jednačinu, dakle 2a1 plus 3d je jednako 19, umjesto ovog d pišemo trojku, znači imat ćemo 2a1 plus 3 puta 3d je 19, 2a1 plus 3 puta 3 je 9, treba bude jednako 19, 2a1 je jednako 19 minus 9, pošto ovo plus 9 ku prebacujemo sa druge strane, menja se znak, 2a1 će biti jednako 10, odnosno a1 će biti jednako, delimo celu jednačinu sa 2, a1 će biti jednako 10 podeljeno sa 2, a1 će biti jednako 5. Sad smo dobili koliko je a1 i koliko je d, potrebno je da nađemo koliki je zbir članova od a22 plus a23 plus i tako dalje a30. Sad to može da se uradi na više načina, možete prvo da nađete zbir prvih 30 članova, pa od tog zbira da oduzmete zbir prvih 22 člana i ta razlika koja preostane je rezultat, da kažemo, ovog zbira, a možete da idete i peški svejedno. Ajde, ja ću ići peški, znači, ako idete s ovim sumiranjem, primenjujte onu formulu za sumu aritmetičkog niza, a peški bi bilo a22 je a1, mada ne trebaju zagrade, sve su plusevi, znači bit će a1 plus 21d plus a1 plus 22d plus i tako dalje, poslednji član je a1 plus 29d. To je jednako koliko imamo ovih a-ova, pa imat ćemo od 22. člana do 30. To će biti 9 takvih, znači 22., 23., 24., 25., 26., 27., 28., 29., 30. Imamo 9 a1. I samo da napravimo ovaj zbir, delimo koliki, znači koliki bi bio zbir 21 plus 22 plus 23 plus 24 plus 25 plus 26 plus 27 plus 28
plus 29. Znači sabiramo ako prvi i posljednji 21 i 29, to je 50. Sabiramo ova druga dva, to je 50, znači 100. 150, sabiramo ove još 50, to je 200 i plus ovaj 25, znači ukupno je 225, znači 9a1 plus 225d, to će dalje biti jednako 9 puta a1 je 5 plus 225 puta dd je 3, to je dalje jednako 9 puta 5 je 45 plus 225 puta 3 je 675, to je dalje jednako 45 plus 675 je 720. Dakle, dobijamo da je zbir 720, odnosno zaokružujemo kao tačan odgovor pod A. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.